Dobro veče. Žolt malo mi smanji. Dobro veče, dobrodošli na tribinu Nasilje u medijima, kroz medije i nad medijima. Ja bih predložio da krenemo sada, pa ljudi koji dođu neka nam se pridruže. Želja naše, dakle ovo je druga u seriji tribina koje imamo na temu nasilja. Naša želja bila kada smo krenuli s ovim programom Svakodnevno političko, da tematizujemo nasilje iz nekoliko različitih domena. Jedan je naravno koji je neizbežan, jesu mediji. Mada u pripremi za ovu tribinu, pogotovo kada pogledamo danas, meni je došlo kao da je cela ta priča o nasilju nad medijima, ko danas uzme da to razmatra, mogao bi da pomisli da je totalno izlišno, zato što smo danas imali dve vesti koje su prilično zanimljive. Jedna je da je Nenad Popović odustao od optužbe protiv Krika, povukao je, bravo Dragana, a druga je da imamo rad na medijskoj strategiji se kao privodi kraju i Ana Brnabić sa gomilom nekakvih afirmativnih izjava koje prosto deluju kao da ovo nije zemlja u kojoj mi živimo. Ali da se vratimo u realnost, pre nego što krenemo prvo pitanje, treba da vam predstavim moje goste koji su vama sigurno poznati. Pitanje su dakle Dragana Pećo, novinarka mreže za istraživanje kriminala i korupcije KRIK. Ne samo novinarka, ona je osnivačica te mreže. Verujem da je vama svima poznat njen rad i ono što KRIK radi posljednjih nekoliko godina i način koji doprinosi istraživačkom novinarstvu. Dobroveče, Dragana. I sa nama je i Nedim Sejdinović iz Nezavisnog društva novinara Vojvodine. Nedim je novinar, književnik, a možemo slobodno reći i aktivista. Dobroveče, Nedime. E pa, krenulo bi dakle od ovih današnjih vesti. Ako krenemo sad njih, dakle da se vratimo malo možda ipak u realnost. Postavka sa kojom mi krećemo jeste da je nasilje nešto što je sve prisutno i da mediji načinom koji prenose nasilje zapravo doprinose njegovoj normalizaciji. Kada pogledamo u posljednje vreme što se dešava, dovodi do toga da mediji zapravo su oni koji trpe sada to nasilje, pošto imamo sada nekoliko posljednjih događaja. Želeo bih za početak da kažete šta vi mislite koliko mediji doprinose normalizaciji i koji je uzrok tome? Evo, Dragana, ako želiš, možeš. Sad okej. Ništa, pozdrav svima, hvala na pozivu. Ono što je vrlo problematično jeste da mediji sve manje doprinose tome, to jest doprinose da nasilje ima sve više i više i na neki način utiču na to da je to bukvalno svakodnevno prisutno u medijima, a kad je svakodnevno prisutno u medijima, on također je prisutno u društvu. Tako da počevši od toga šta mi viđemo na naslovnim stranama kada prolazimo pored trafike, to su svakodnevna kršenja kodeksa, to su leševi na naslovnim stranama, to su... Mi ako govorimo o nasilju, počet ćemo od tog verbalnog, da ga tako nazovem, koje dolazi od samog vrha ove države. Pa kad vi imate najmoćniju političku figuru državi, predsjednika Srbije, koji će se obhoditi na određen način prema, na primjer, novinarima koji rade u nezavisnim medijima, jednostavno profesionalno obavljaju svoj posao, smatrajući njih svojim političkim protivnicima ili neprijateljima, pa će samim tim to prihvatiti određeni broj ljudi koji njega podržavaju ili jednostavno će slepo to da uzmu kao takvo i onda će bukvalno da se desi da vi na ulici imate problem taj da, na primjer, kolegi Radišiću sa N1 je neko, kad se mimo ilazio sa njim na ulici, mu se obratio i razumete, imate posle takvu situaciju koja uopšte ne čudi, jer to kreće sve sa vrha političkog koji takvo stanje podržava. I onda samo, pošto su mediji većinom uglavnom svi pod kontrolom i onda takva situacija u medijima. A sad, totalno je druga stvar, kako još od druge oblice nasilja postoje, počeš od toga šta se emituje na nacionalnim frekvencijama od reality programa i onda kako na sve to jednostavno svaki dan gutamo više toga i onda jednog trenutka
mi vidimo nešto ali kao ok, ono je posve normalno. Nešto što nije normalno. Što kolegama ja s ovim pričam u drugim državama, ne znam, u Švedskoj, na primjer, i objašnjam šta se ovdje dešava, kada oni bukvalno ljudi ostanu u čudu, a to su nevam stvari koje mi svaki dan proživljavamo i sutra zaboravimo, ono, sutradan skroz zaboravimo, ali se desi još neka gora stvar, ali onda je problem samo dokle će to tako da se dešava i dobro da se o tome razgovara i trebalo bi što češće da se razgovara, ali plašim se da uopšte pod ovakvim stanjem medija danas i pod tom kontrolom i tim da je društvo takvo da ili većina jednostavno to sedi i postaje posmatrač umjesto da uzme stvar u svoje ruke, inače teško da će se ništa promijeniti, ali će biti samo gore stanje. Ok, hvala Dragana. Dokle će biti tako, Nedime? Pa kada govorimo o tom nekom kompleksnom odnosu nasilja i medija, ja bih ukazao na tri neka aspekta. Pre nekoliko godina je Savjet za štampu počeo da radi analizu sadržaja štampanih medija i kršenja etičkog kodeksa novinarstva. I pitao sam ljude koji su radili iz dana u dan, znači iz dana u dan su imali taj mazohistički poriv profesionalni da iščitavaju sve naše tabloide i pitao sam kako to zapravo na njih deluje. Iako na početku deluje kao neko polukomično trik pitanje, zapravo je veoma važno pitanje, jer zapravo kako na njih koji to rade sticajem profesionalnih prilika utiče, tako utiče na celo društvo. I oni su rekli da su primetili kod sebe zaista jednu vrstu utrnuća, jednu vrstu potpunog emocionalne ispražnjenosti, odnosno nemogućnosti da reaguju emotivno na najstrašnije tekstove i sadržaje na koji su nailazili. Dakle, u samim našim medijima se promoviše nasilje. Nasilje je na neki način, kako bih rekao, postao deo zabave. Sa druge strane, sami naši mediji kao takvi, govorim eto o tabloidima i o našim nacionalnim televizijama i onim televizijama pod kontrolom ove vlasti, jesu sami po sebi oblik nasilja. Dakle, vi kada dovoljno da prođete pored trafike i vidite te naslove, vi zapravo postajete iz dana u dan žrtva nasilja. I to zaista nije slučajno, jer ja to duboko verujem da ova vlast na neki način počiva na promociji straha i na kampanji nasilja. I treći aspekt jeste to da su na kraju oni novinari koji ne pripadaju tom korpusu, toj piramidi nasilja, zapravo izloženi nasilju i veoma često upravo targetirani od strane svojih kolega. Evo, Dragana Pećo zna, recimo, njen kolega Dojčinović je bio veoma često na naslovnim stranicama pojedinih tabloida, neki ovdje prisutni također su se pojavljivali kao neka vrsta mete. A zapravo postoji jedan, kada već govorim o tome, jedan vrlo, kako bih rekao, razrađen model kako to zapravo funkcioniše, o čemu je Dragana Pećo govorila. Dakle, sa samog vrha vlasti i skupštine, od predsjednika ili nekih kako su uticajnih političkih botova, se proglasi neki novinar za stranog špijuna, neprijatelja, opozicionog aktivistu i tako dalje. Stavi se u takav kontekst da on zapravo se proglašava za neprijatelje društva. Onda mediji bliski vlasti se dokopaju iste te ličnosti, krenu da opširnije razrađuju te mehanizme nasilja i pritisaka i na kraju se veoma često to pretvori u pravo fizičko nasilje. Mi ga razgovaramo samo nekoliko dana nakon što je čoveku, jednom novinaru portala iz Grodske, spaljena kuća. Podsjetit ću vas da je taj incident, strašan incident, povezan sa incidentom od nekoliko meseci ranije, kada je njegovog kolegu Matorčevića doživio fizički napad. Obojica su pisali o predsjedniku opštine
i dobijali su čak od njega i ljudi iz njegovog okruženja i otvorene pretnje. Ja se plašim da smo time ušli u jedan novi krug nasilja i zaista se plašim da će veoma brzo biti ugroženi životi nekih novinara i nekih ljudi. Da, to je onaj slučaj koji se desio, dakle, sa Milanom Jovanovićem. Pa koji je to odgovor koji mogu da pruže novinari i koji može da pruži društvo u ovoj sada situaciji kada, mislim, imali smo reakciju, dakle, da je skupljena pomoć za Jovanović? Pa u toj crnoj slici se zaista izdvaja taj lepa vest da je skupljen, ako se ne varam, u ovom trenutku 1.350.000 dinara. Fondacija Slavko Ćuruvija je pokrenula tu akciju, zaista svaka čast na tome, i tu se pokazala zaista izvrsna solidarnost. To je, dakle, jedna tako lepa vest u moru loših vesti. Ja sam član stalne radne grupe za bezbednost novinara, koja je osnovana kroz sporazum Republičkog javnog tužilaštva, Ministarstva unutrašnjih poslova i novinarskih i medijskih udruženja. U četvrtak, ako se ne varam, ili u četvrtak smo imali hitnu sednicu tog stalne radne grupe, na kom su nas, mislim, nismo ni izdavali nikakvo saopštenje za javnost, jer smo dobili informacije koje su manje više već poznate u medijima, i dobili smo uveravanja da se radi jako intenzivno, da se, kako bih rekao, istraga vodi u mnogo pravaca, da ništa nije isključeno osim tih fraza ništa. Mislim, ono što je jako bitno jeste da država radi svoj posao, jer u tom, kako bih rekao, krivično-pravnom smislu nemamo alternativu. Ne možemo mi kao novinarska i medijska udruženja da radimo istrage. I to je ono što nas i tera da budemo u toj prilično neefikasnoj grupi, stalnoj radnoj grupi za bezbednost novinara, da je koristimo kao platformu za pritisak na tužilaštvo i policiju, da bar nešto radi, ili da bar, kako bih rekao, koliko toliko pratimo kako ide istraga. A u protivnom, jedina alternativa je da se kao novinarska i medijska udruženja naoružamo, što možda ne treba isključiti, naravno, ironičan sam. Da, ono što zabrinjava jeste da, to si sada si sam rekao, da imamo tu situaciju da situacija kako trenutno sada izgleda podseća neka vremena koje su bile ranije, i da možemo da očekujemo, nažalost, da će doći do nekakvih i većih, dakle, mislim da je ovaj sad slučaj sa paljenjem kuće, to je nešto što je onako kao jedan od naj, mislim, kao sledeći iznad toga jeste ubistvo. A ono što možemo da primetimo, kao ukoliko smo imali normalizaciju nasilja, kako medije doprinose normalizaciji nasilja, država doprinosi normalizaciji nasilja nad medijima, nad novinarima, budući da imamo, jel, kao, sad nam pominjem Slavka Ćuruviju, Dadu Vujasinović, Pantića, dakle, gomila slučajeva koji su nerešeni. To jest, i onda imamo, ukoliko se te stvari nastavljaju, ako učimo iz iskustva, to nije nešto što obećava nekakvu, ne znam, ne ide baš uz ovu medijsku strategiju koja se planira. Dragana Nedim je pomenuo malo čas taj slučaj koji se desio, dakle, situacija koja se desila sa tobom, dakle, kada je tvoj stan obijen. Ti si o tome već pričala nekoliko puta u javnosti. Samo bih hteo, pošto ne znam sad koliko ljudi u publici sa tim upoznato, dakle, ono što ti kažeš jeste da tebi to deluje, dakle, upotrebit ću nekako kako si ti to lepo školski, istraživački, novinarski, dakle, bez ikakvih ličnih... Vrlo precizno. Vrlo precizno, dakle, kao ono što da to upućuje na to, da je to, ima taj neki rukopis slučaja. Da, jer ja ne mogu da kažem, mislim, jednostavno, kao što ništa ne objavljujem, zašto nemam dokaz
dokument koji to potkrepljuje, ne mogu ni za ovo da kažem da je zbog posla i da je to zato što se ja bavim istraživačkim novinarstvom i da je neko namerno ušao jer je hteo nešto da nađe, pa nije našao, pa je napravio haos, ili, ali sve upućuje jer ima više nekih drugih stvari, okolnosti od celog tog događaja. Od toga, malo to ima, ne znam, i moje intuicije kako sam se osjećala, ali to je uglavnom, se ljudi nekad tako osjećaju kada ih neko prati, ali nisu u stvari ni tad ni sposobni dovoljno da uhvate da je to taj moment, sami, na primjer, ne mogu, trebaju tim ljudi da to utvrde, ali imaju taj osjećaj koji sam ja imala. I ja bukvalno sam rešila, to je, sećam se da je bila sreda, pa sam rekla uredniku da neću doći u petak na posao. Ja sam, nisam bila u gradu, ja sam otputovala još u četvrtak posle posla i to se desilo u petak ujutru. I moj osjećaj da to u petak ujutru rano, pre nego što moj dečko napustio stan, kada se zna da nisam nema nikog svakako tu, i kad ni osobe koje stanuju pored, jedna nije bilo nekoliko dana, a druga svako jutro šeta na 2-3 sata. Mislim, sad niz nekih slučajnost, mislim, niz nekih sitnih stvari koje to prate. To je da neko dođe iz pretura sve da ne uzme nov mobilni telefon, ne uzme neki polovni laptop, iPad, bilo šta od toga. Da uzme da iz pretura sve samo moje stvari, moju garderobu, iz ormana, da ne takne ništa njegovo, da moju diplomu otvara pa vraća, tako da ja, a ja stvarno sam bolesna, po tom pitanju da primetim sve. Ako znam da neko bio unutra, uzeo neku knjigu, vratio, ja znam ako je to pomereno, ne stoji neko kako sam ja to ostavila. Ali dobro, da je takav haos napravljen da očigledno da je neko hteo da to sve napravi, da bude haos, a vrata spolja su izgledala tako da kao da unutra se ništa nije izdešavalo, da je kvaka sva vraćena, samo što ona u stvari kad je dotakneš raspada. Tako da ovaj, i smeće u toaletu i drugde smeće izbačeno iz ove kante, mislim, ne drže ljudi vredne stvari u svom smeću, mada ima tih nekih fora da se sačuva negde nešto vredno gde niko ne bi pomislio da će da bude. Međutim, i sve to, ja nisam tad bila tu i srećemo i urednik je bio tu i cela taj uviđaj i sve to je određeno tako, eto, čisto da se odradi, jer kao, eto, sad je to njima prioritet, ali oni to apsolutno će ono kao ofrlje odraditi da bi obavili proceduru i na kraju da bih ja isto dobila isto uveravanja da se sve čini da se to reši i da im je to prioritet i slično. I međutim, pošto se u javnosti potegla ta priča i su reagovali i kolege i sve to, i onda se desilo da je sutradan izašlo saopštenje MUP-a kako se svakog dana, ono, svaki drugi, treći dan se obije neki stan u Beogradu tokom leta i kako je to totalno normalna stvar. Znači, totalno banalizovanje sad tako nekog događaja, relativizovanje, eto, sad to je skroz normalno što uopšte mi sad govorimo o tome i brinemo ako se to desilo u meni, kad se to desi svaki drugi, treći dan ili jednom dnevno. Slične stvari. I onda ja vidim to isto saopštenje prenato u nekim drugim medijima. I vrhunac je bio kad ja to sve lepo vidim na sajtu, najčitanijem sajtu informativnom, sa sve fotografijom pogledam iz tu ulicu. I gledam i reku u redu, pa znam, moramo dotle da idemo, ali nema veze. Tako da, i nakon toga naravno ne desi se ništa. Mislim, mi znamo da stvari koje službe u ovoj državi žele da reše, one to reše. Stvari koje ne žele da se reše, neće se rešiti, ono će tako biti pod tepihom i fali će dokaz ili neće moći da se uradi. Tako da ovde meni sve jasno. Mislim, sve jasno kad sve okolo stvari sklopim, da je to, naravno, s obzirom da znamo u kakvom društvu živimo i državi i čime se bavimo, pažljivi smo po tom pitanju i nikad ništa ne bih ostavila tako da u stanu oni nisu mogli ništa da nađu. Jer sam ja živela sa tom idejom i dešavalo mi se da se vraćam kući, otključavam, budi spremna ako unutra haos, čisto da se ono ne isprepadam, samo sebe psihički pripremam. I onda kad se ovo desilo, ok, evo, sad se desilo. Ali svakako tu ništa nije bilo, da ja ne bih ugrozila ništa vezi sa svojim poslom ili izvorima i to. Tako da, više sad tu stvari može da bude, da je neko hteo da dođe, da je hteo nešto da nađe, pa da nije našao, pa da nešto zeznuo, pa da mora napravi haos, ili da je stvarno hteo da uđe i odradi haos, ali posle, eto, šta smo posle imali? Nakon tih priča nekih koje smo objavili u Kriku i nakon istraživanja 24 stana u Bugarskoj, dobijemo Bugare neke navodno koji dolaze ovde po Beogradu, obijaju stanove. I onda, to nam je upravo na stalnoj radnoj grupi rečeno da je to neka bugarska trojka koja je baš u tvom kraju ordinira i da istraga ide u tom pravcu. Ja sam samo hteo nešto da drugo, ako, Dragan, izvini, jesam te prekinuo.
Vezano za ovaj događaj, Dragane Peće, mislim, ajde sad da pretpostavim da su zaista to neki ono kao bugarski turisti nagrnuli u Beograd da vide novogodišnju rasvetu, pa su usput obili stan Dragane Peće. Činjenica da mi živimo u jednom društvu da mi sasvim opravdano možemo da sumnjamo da je stan obijen iz vrlo jasnih namera vlasti kao jedan deo kampanje nasilja. Ja sam imao jedan ovako prilično bizaran slučaj, pričama više kako se to kao neka vrsta primjera nego što je to smatram jako bitnim. U Novom Sadu mi se učinilo da me neki čovjek prati i onda sam ja čak napravio neku neobičan redosled ulica sam prolazio i oni zaista mi se učinilo u tom trenutku da me zaista prati, ali onda sam pričao sa jednim kolegom koji prati oblast bezbednosti, pa sam mu rekao, to sam primetio, i onda on je rekao, pa to nije isključeno uopšte, kao to je najniži nivo toga gde oni namerno hoćeš da ti pošalju nekog sedmopozivca i namerno hoće da primete da je to on tebe prati da bi te non stop držali pod strahom. Onda bilo je slučajeva kada je to, samo uđu u stan, obiju, pokažu da su oni bili tu čisto da bi ti živjela konstantnim pritiskom. Ali ako biste mi dopustili samo još jednu stvar, vezano za i ovu radnu grupu za medijsku strategiju i radnu grupu za kako bih rekao, bezbednost novinara i tim za dijalog, koordinacijom telo, gomila raznoraznih institucija, grupa, neformalnih organizacija koji su nastali u tim nekim pokušajima novinarskih i medijskih udruženja i udruženja građana da nešto urade na medijskoj sceni, zapravo se stvorila jedna potpuno paralelna realnost i neka vrsta privide demokratije. Vi da ste danas bili na javnoj raspravi o medijskoj strategiji, vi biste zapravo u sve probleme koji su tamo nabrojali voleli da živite u toj zemlji. Premijerka Ana Brnabić je održala jedan govor i ja bih zaista voleo da živim u toj zemlji iz premijerkinog govora. Ali to veze nema sa stvarnošću. Znači, to je jedan svet u kome se mi kao svi zajedno igramo neke igre i svi znamo da to nema nikakve veze sa stvarnošću, da ništa od toga neće polučiti u realnosti, jer zapravo imamo jedan ključni problem da mi pregovaramo, razgovaramo, pravimo dokumente i tako sa pogrešnim ljudima. Moć se nalazi negdje drugde. I mi dok pregovaramo sa vladom, ministarstvima, vamo tamo, odluke o našoj stvarnosti, o našoj medijskoj sceni, o našim životima, donose se na sasvim drugim mestima. I to je ključni problem ove zemlje. Pa šta je ono što možemo da uradimo? Dakle, gde se donose odluke i koja je to zapravo? Koja je stvarnost? Koja je stvarna stvarnost? Dakle, ne ova njihova paralela. Pa očigledno mora da se, kako bih rekao, pritisak uveća na državne organe da pokušaju da rade svoj posao, a ja duboko verujem da je ovaj problem u zemlji politički problem da se samo političkim putem može rešavati. Dragana, eto, malo pre kada si pričala, pomenula si to kako povezala si taj slučaj obijanja stana sa tekstovima koje su tada objavljivali. Ono što isto ostaje, što jedno od tvojih zapažanja jeste kako postoje neka vrsta uzročno-posledičnih veza. Šta vi objavite, pa onda pratite koje će se vesti objavljivati kasnije u medijima. Na koji način to zapravo funkcioniše? Koji su to tekstovi bili? Šta ste primetili? Da, ima tu više načina i to se kroz vreme menjalo, valjda kako su neke tehnike, neke metode iskoristili i onda su krenuli prešli na neke druge stvari. Tako da od tih slučajeva da najžešći neki napad koji je bio u prorežimskim medijima bio taj onda kada su mom uredniku Stevanu Dojčinoviću objavljivane naslovne strane u Informeru, to je bilo nakon priče o ministru zdravlja Zlatiboru Lončaru i njegove veze sa zemunskim klanom i stanom koji je stekao od njih. Tako da je tad bio najžešći udar što se tiče napada u medijima i
tad smo baš osjetili da sa kakvim čovjekom smo se susreli, bukvalno, ne sam reći, ovaj, ali ne sam nešto da izgovorim, ali ako ste našli jake veze, čvrste sa jednim od najvećih kriminalnih klanova s ovih prostora, sve vam je jasno. Tako da je to bio najžešći napad u tom smislu gdje se koristile prorežimski mediji, a dešavalo se da nekad, kad je isto neki tekst bio o njemu, ili baš u tom periodu, s jedne strane imate Informer i ove druge napadaju nas, s druge strane imate njega i druge medije koji pišu kako se radi reforma u zdravstvu, renoviraju se bolnice, on odlazi na Pink, odlazi u neke druge, ne, odlazi na televizije, ovaj, klasičan čist PR. Paralelna stvarnost. Da, da, bukvalno to. A onda smo imali, na primjer, situaciju, da, spomenula bih kod ovog slučaja i to, da kad je bila ona izložba koju SNS organizovao, Necenzurisane laži, tad su sve naše priče bile deo te izložbe i drugi tekstovi medija, karikature, ovi naši karikaturista, i bukvalno tu nije te priče bilo. Dakle, ta priča nije bila ni u jednom drugom mediju osim na portalu Južnih vesti i cenzurisana na izložbi Necenzurisane laži. Tako da, ovaj, tako da je baš bio hardkor. E sad, druge situacije su se dešavale, drugačiji slučajevi, kad smo, na primjer, neku drugu priču radili gdje je bilo praćenja, fotografisanja, snimanja, jedan vid praćenja, to da stvarno te prate, žele da primetiš da ih prate, jer ovi koji to malo profesionalnije rade, njih teže primetiti. Fotografisanja, kancelarija ozvučena, slušalicu kancelariju i slično, jer smo i utvrdili da su neke stvari kojima smo razgovarali, a koje nikako nismo razmenjivali putem mailova ili aplikacija na mobilnim telefonima, su na kraju završile u medije, odnosno naš draft priče, nacrt, nezavršeni tekst. I to je bio jedini slučaj kada su mediji krenuli da nas napadaju pričom koju još nismo ni objavili. To je bilo za Aleksandra Vučića i to koliko ima kvadrata i koliko vredi njegova imovina. Tako da je to isto naravno krenulo u Informeru. Tako da tu bilo raznih nekih metoda. Do ovih sad da imamo slučajeve da se podnose tužbe za maksimalan iznos koji se traži u tužbama i da onda to samim tim vama oduzima vreme za pisanje odgovora na tužbe i odlazak kod advokata i jednostavno se sad vam sve više i više vremena, vašeg radnog vremena, ovaj, čupa i odlazi na te stvari. Tako da, ovaj, ne znam da li je bilo još nekih situacija. Dobro, bilo je to, ovaj, možda u nekim drugim slučajevima, ali uglavnom to bude, to se tačno primeti. Kad priča izađe neko ujutru, na primjer ponedjeljkom smo nekad ranije najčešće objavljivali ovaj, tekstove i mi tačno vidimo odmah sat, dva kasnije, ovaj, već se vidi da se nešto dešava, odmah se taj funkcioner priprema. Ako ima neki događaj zakazan i ako mi, na primjer, planiramo da dođemo na taj događaj ili uopšte tog dana je zakazao nešto, to je najčešće radio Siniša Mali, on je jednostavno čovjek nestao, on 10 dana se uopšte nigdje ne pojavljuje. Sve svoje događaje otkaže, dođe neko drugi da ga zameni i kad najavljuje gde će da se pojavi, ne najavljuje svim medijima, nego samo Studio B, Tanjugu i to, i onda oni to puste, a drugi mediji naravno uzmu i prenesu. Iako nisu bili na događaju, prenesu čisto izjave tih funkcionera i to je to. Tako da raznih tu metode ima, ali evo najnovije ovo, ne znam da li, htjela bih samo da spomenem u vezi sa ovim slučajem ministra Popovića, ministra za inovacije, koji sad uvodi inovacije i u parnice sudske time što hoće da je čovjek pauzira. Sad mu je došlo da to pauzira. Uglavnom, tu je mnogo, tu će se postaviti, nadam se da će se taj slučaj stvarno na sudu, da ovo neće proći, da neće sud prihvatiti to njegovo pauziranje postupka, jer ako je krenuo u to i suočio se u stvari sa problemom, s obzirom da je uhvaćen u tome da je lažno prijavio svoje podatke o imovini, jer tvrdi da je neka kompanija na Kipru i da nije offshore, a mi smo sudu dostavili sve dokaze da ta kompanija se je registrovana na Britanskim i Vevičanskim ostrovima i da na Kipru smo od Kipra dobili sertifikat kao potvrdu da kompanija tog imena nikad nije registrovana na Kipru. I čovjek sad jednostavno ne zna šta da radi. On sam krenuo u to, tužio je toliko puta, ne znam šta je njegova ideja bila da ne znam, nas finansijski i drugačije iscrpljuje, jednostavno sad ne sme da se pojavi i sad kao to želi da pauzira. Uglavnom, nadam se da to neće proći, to pauziranje postupka, već da se to izgura do kraja. Sudije su već najavile, jer od te četiri tužbe i četiri postupka na dva se već dva puta nije pojavio i to je, eto, sad, do sad je bilo 5, mislim, zakazanih ročišta, nije došao što je imao službeni put u Rusiju, a posljednji put se nije pojavio jer krenuo u sud i hitan poziv iz vlade dobio
i morao da ode u vladu. Tako da je očigledno da se on ne pojavljao i sud je najavila da će da ako ne dođe sledeći put da taj jedan postupak obustavi i ti postupci bi mu se najvjerojatnije tako završili jer on sad valjda ne sme da jednostavno dođe ovaj, zbog toga. Tako da se ja nadam da će da to, se to nastavi jer je čovjek prekršio zakon i zbog čega bi trebalo da bude podneta krivična prijava protiv njega za lažno prijavljivanje tih podataka. Tako da. Samo da ja kažem, ovaj slučaj Nenad Popović, to je slučaj koji je bio, veoma često smo se susretali sa njim na lokalnom nivou, dakle neki lokalni moćnik koji ima dovoljno novca da može da plati advokate i sudske troškove, da mu je to mali trošak, vrši pritisak na medije bez obzira na samu presudu. Znači, dovoljno da podnese tužbu i vi kao kada ili podnese seriju tužbi, bilo je, ne znam, slučaj, mislim da je u Kragujevcu bilo, da je bilo jedna firma je podnijela 20 tužbi protiv jednog medija, govorim vrlo, cifre su, pošto to davno bilo, cifre nisu tačne, ali samo kao primer navodim, dakle, vi kao mediji morate da platite advokata, koji nemate stalnog advokata, koji će napisati odgovor na tužbu, a onda morate da platite taksu na odgovor na tužbi, koja je procentualno u odnosu na zatraženu novčanu naknadu. I oni često traže najviši iznos novčane naknade da biste vi platili taksu. I sad zamislite jedan mali medij, jedan portal koji živi na ivici egzistencije, da dobije 20 tužbi i sama činjenica da će on platiti advokate, da će platiti tu taksu, nezavisno od toga kako će spor završiti, je već stvar koja može njega da ugasi. Ali to je samo jedan oblik pritiska. Govorili smo naravno o ovom nasilju, pritiscima fizičkim, pretnjama i tako dalje. Imamo slučaj zloupotrebe inspekcija, poreske inspekcije, sanitarne inspekcije i tako dalje. Možda ste pratili slučaj Južnih vesti. Znači, sve je to jedan koloplet različitih metoda u kome država je u funkciji mačke, a mi smo, nažalost, u funkciji miša. I oni, znači, koriste poresku službu, pošalju Južnim vestima, su u roku od 6 godina 5 puta poslali poresku inspekciju, koja je sedela posljednji put 6 meseci kod njih i tražili su dok nisu našli nešto što čak nije ni protivzakonitost, nego su našli neku vrstu poreske naknade. To vam je ono isto kao kad vas zaustavi saobraćajni policajac, pa će vam naći nešto sigurno ako hoće da nađe, ako nećete da mu platite reket. Recimo danas su letili pa su procenili da nema, to je bilo pre 3 godine, nema dovoljno zaposlenih osoba, procentualno osoba sa invaliditetom. Ovaj sistem funkcioniše tako da vi kada se pobunite zbog toga, oni kažu pa zašto se vi bunite, pa poreska inspekcija, to mislim svako, svi moraju da poštuje zakone, što je najgore i međunarodna zajednica tako reaguje, pa da, pa mislim što naravno poreska inspekcija treba da se kontroliše novac, da li se uplaćuje porez, i vi se tu nalazite u veoma nezgodnoj situaciji sa jasnom tendencijom da budete diskreditovani. Dakle, to je još jedan ovako dosta razrađen mehanizam koji u slučaju, koji ugasio zapravo vranjske novine, ne znam da li se sećate Vukašina Obradović i tako dalje, i koji je doveo pred gašenje kikinske novine pre nekoliko godina, znači zloupotrebu poreske inspekcije. Onda imate dalje mehanizam. Dakle, vi kao mediji ne možete u ovoj zemlji da živite od novca građana. Znači, možete da živite od stranih donacija, što jedan broj medija zaista živi od toga, ali veliki broj lokalnih medija nema pristup velikim, kako se zove, fondacijama stranim, pogotovo zbog njihovih politika, sad da ne ulazimo u to, i oni bi trebali, jel, nekako da prežive. Znači, građani nisu navikli da daju novac za medijske sadržaje, to je, nisu ni svesni da neki novac mora za to da izdvoji, ako ne oni, da će neko ko ima neke loše namere. I onda vi ulazite u jednu tržišnu utakmicu gde mediji koji su bliski vlasti dobijaju novac na sve moguće načine od države i kroz konkursno sufinansiranje, javne nabavke, oglašavanje i tako dalje. A vi ne samo da ne možete dobiti novac građana na bilo koji način, nego ne možete dobiti novac ni od privatnih oglašivača. I to iz 2 razloga. Prvi razlog zato što velike oglašivačke kompanije su pod uticajem države i oni se ponašaju onako kako država im kaže,
kompanija neka velika, multinacionalna, u jednom deregulisanom tržištu, neće ona htjeti da se zamera sa vladom Srbijom. Ako on kaže, sarađujte sa ovom marketinškom agencijom, on će sarađivati sa njima. Žele dobro odnose sa vlade. Ne misle oni u slobodi medija ovde. A na lokalu šta se dešava? Dešava se opet, znači ono što se dešavalo 90-ih. To govore ljudi iz malih lokalnih medija. Dakle, kada odu kod nekog malog privatnika, koji, ajde, recimo da radi neki mali, skroman, ali uspešan biznis, on njima kaže, ok, ljudi, pomoći ćemo vas, ali nemojte, molim vas, da objavljujete reklamu. Jer oni znaju, u slučaju da objave reklamu, ta poreska inspekcija će doći kod njih. I to se i već dešavalo. Mislim, to sve ovo što govorim su slučajevi koji se već dešavaju. Dakle, i vi kao jedan medij ili jedan novinar imate da birate između dva. Ili ćete raditi profesionalno posao i biti izloženi svim mogućim vrstama pritiska, bez ičije suštinske pomoći, pa čak i međunarodne zajednice koja će manje više benevolentno da gleda sve to, ili ćete da pristanete na pravila igre koje oni postavljaju, da pogazite i ono, i kako se zove, i etičku i profesionalnu dimenziju svog posla, ali ćete zapravo živeti lagodno. I tako dok neki novinari se voze gradskim busom i dobijaju batine u njemu, kao naš pre nekoliko godina kolega Teofil Pančić, dotle recimo glavni odgovorni urednik Informera vozi nekog preskupog džipa i tako dalje. Eto, to je to. Da, nastavio bi se sad na ovo, bio dobar uvod za moje naredno pitanje, jeste, dakle, to su ti, kako biti, kako, dobro, naravno, znamo da je objektivno novinarstvo nešto što je ideal, dakle, nije dostižno, ali kako uopšte je tako nešto moguće u situaciji da se mediji koriste non-stop kao jedno oruđe, na to postoji dakle taj polaritet, znači vlast, opozicija, i onda vlast tretira i medije kao bilo kojeg svog političnog protivnika ili bilo koga ako pokušava biti nezavisan. Na koji način dakle, koji može biti odgovor, kako možemo uopšte, do kada će to tako biti zapravo, kad možemo očekivati da ova vrsta sve prisutnosti, apsolutne potrebe za apsolutnom kontrolom, dakle nad svim pa i nad ovim, kada možemo očekivati da će to početi da popušta i da li uopšte možemo tako nešto, mislim, sad znam da je malo... Pa da, to je neka, nemam pojma, neka daleka budućnost ako uopšte i kod nas ovde to doživi, ali ajde da budemo optimistični. Ono, to je na neki način i nekako povezano i sa onim veoma čestim pitanjem kakva je medijska situacija u odnosu na 90. godine i tako dalje. I to je zaista veoma često se tu izraču veoma, kako bi rekao, jednostrane ocene da je ili bolja ili gora ili ovakva ili onakva, ali mislim da pitanje je zapravo malo za nijansu kompleksnije. 90. godina Miloševićev režim je, zapravo to odgovor na pitanje, koristio uglavnom državne medije za svoju propagandu. Odgovor na sledeće pitanje, ali izvoli. Za svoju propagandu, ona mreža medija koje su bile uglavnom medije u privatnom vlasništvu ili nešto malo medija civilnog društva su finansirani iz stranih fondova, stranih donacija i tu je bilo, kako bih rekao, dovoljno novca, jer uvek se stvar svodi na neki novac, da se tu razvije jedna zaista veoma ozbiljna medijska scena i velikih medija, ajde pod uslovno rečeno velikih medija, pošto su i to bili lokalne medije kao B92, setimo se Naša borba, Danas, ali i mreže lokalnih medija okupljenih oko Anema. To je zaista bila jedna ovako žestoka i veoma ozbiljna opozicija, uslovno rečeno opozicija Miloševićevoj propagandi, i uspevala je zaista da napravi jednu vrstu kontranapada i odgovora na tu užasnu propagandu. S tim u vezi, Milošević je između ostalog, i to se vidi u jednoj knjizi transkripata presretnutih razgovara iz Karađorđeva, osim tih medija državnih koji su imali cilj da šire tu propagandu
čak i ako ste tada bili suviše mladi, verovatno ne sećate, nego verovatno znate o čemu pričam i kako je to sve izgledalo. Ne mnogo drugačije nego danas, ali ipak drugačije. I on je između ostalog organizovao uz pomoć naravno službe državnih bezbednosti stvaranje velikog broja medija na lokalu. Vi ste imali tada bukvalno poplavu raznoraznih radiostanica koje nisu bile političkog tipa, koje su bile uglavnom zabavljačke stanice i cilj je bio zapravo da se zaguši glas tih malih uglavnom radijskih stanica na lokalu, gomilanjem raznih stanica koji su uglavnom puštali narodnjake. To je bio državni projekat i to se jasno vidi, kažem, iz tih presretnutih razgovora Miloševića iz Karađorđeva. Onda je, posle 2000. godina, je odjednom sve onako kao bio jedan period velikog optimizma i onda su strane fondacije, koje su uvek u velikom broju slučajeva liberalno nastrojene, rekli, sad se stvara tržište, pa će tržište samo od sebe sve to regulisati i kvalitet medijskih sadržaja i zapravo su mediji direktno tako bačene u ruke i političkim i ekonomskim moćnicima i malo pomalo su postajali zapravo sredstva za njihov međusobni obračun. I to je do dana današnjeg tako. To je do dana današnjeg tako jedna situacija postavljena. Pokušano je nešto kroz razne državne intervencije, konkursno sufinansiranje, da država kroz neki nezavisni mehanizam malo utiče da poboljša javni interes, ali to je sve naravno propalo. I jedini izlaz iz svega toga, ja zaista vidim, ja ne vidim ništa drugo, ako ne napravimo funkcionalnu državu, ali mislim da će to biti jako, jako teško, jeste da građani budu spremni da se napravi neka vrsta pakta medija i građana, novinarskih i medijskih profesionalaca i građana, da građani prepoznaju svoj interes, da finansiraju kvalitetne medijske sadržaje i da zajedno u toj nekoj vrsti simbioze napravimo neku vrstu brane ovome. Jer, kako bih rekao, to vam je, nema besplatnog ručka. Kada vidite neki tekst na nekom portalu i novinama, znajte uvek da je to neko platio. To je isto kao na internetu. Ako niste kupac, onda ste roba. Dragana, da li misliš da su mediji spremni, to jest koliko, kada će mediji biti spremni? Teško pitanje. Ne znam, ja ovo nisam uopšte optimistična. Mislim, bar to ne gledam u neki period, ne govorim o godinama, u smislu 2-3 godine. To meni se nešto deluje mnogo duže. Ali verujem da će se promeniti. Za najmanje 2 do 3 godine. da, čuvane 2 do 3 godine. Ali nekako iz ličnog iskustva verujem da ima više ljudi koji bi da daju novac za nešto što je dobro i što vredi. I videli smo i da su spremni da pomognu i spremni smo da pomognemo koliko puta kad godine pomoć potrebna. Nebitno da li su u pitanju mediji ili neki drugi građani nemaju sami dovoljno novca, pa zbog toga svi mi damo pomalo. Iz ovoga što smo mi, na primjer, radili, kad smo pokrenuli sajt i samo smo na sajtu stavili mogućnost da mogu ljudi da doniraju, bez da smo i jednom krenuli u ozbiljnu crowdfunding kampanju, a to nam je cilj, ali ne stižemo time još da se bavimo, a trebalo bi, jer treba posvetiti vremena dosta na to i onda i ljudi koji bi se time bavili. Tako da nismo još ušli u tom smislu u crowdfunding, ali jesmo na taj način da smo, kada smo pustili sajt, pustili tu opciju, već je bila vidljiva i ona je sama od sebe se razvila toliko koliko jeste, ali nisu ni loše razvila s obzirom da ne ulažemo u nju, govorimo o nekih 15-20 hiljada evra na godišnjem nivou ili tako nešto što bez ozbiljne kampanje, koja je krenula samo od sebe time što su ljudi prepoznali i pratili i videli šta je to i shvataju kao vide i veruju i shvataju koliko je to bitno i same te situacije i ti mehanizmi koje vlast koristila protiv nas nama pomoglo da ljudi stvari posle žele da pomognu kad ste u problemu. Tako da
A i naravno dešava se da, a i mnogo ljudi od tih naših, ja ne znam da li ih ima manje od 1000, ja mislim, tih individualnih donatora koji su uplatili bar jednom donaciju u Kriku. Mnogo njih ne živi više ovde i to su ljudi koji su u fazonu, evo da 100 evra uplate, kao popite pivo, ono, carevi ste, znaš, kao da nastavite da radite. Tako da mi, ono, pomoć tih naših ljudi koji, nažalost, više nisu ovde, ali na nekom drugom mestu i tamo im je malo bolje, imaju više novca, zarađuju i oni uglavnom su i spremni možda da ovaj, doniraju. Tako da u tom polju mislim da još ima, da to polje još može da se razvije, da ima potencijala nekog, iako ovako deluje da smo i siromašno društvo i jesmo i sve što ne moramo da platimo, ne bismo da platimo. Ali ovaj, mislim da kad bi se to malo razradilo, moglo bi da može da ima potencijala. Apropo ove priče, sećate se ono negdje krajem 80-ih godina kad su ovi vajni nacionalistički političari, ne samo iz Srbije, nego i sa prostora bivše Jugoslavije, počeli da idu po dijaspori i prodaju knjige i skupljaju novac za svoje političke projekte. Sad je nekako došlo vreme da mi to počnemo da činimo, jer su međuvremenu nešto dijaspora izmenila. Kaže naša prijateljica Janja Beč da nije tačno da nema protesta ovde mladih ljudi u ovoj zemlji, da ljudi ovde protestuju tako što odlaze ovde, odavde. I mi smo imali slično iskustvo kada smo zbog jedne idiotske sudske presude, koja je kasnije poništena, na Vrhovnom kasacionom sudu. Dakle, imali smo jednu crowdfunding kampanju konkretno vezano za tu presudu, mislim na naš portal Autonomija, i u veoma kratkom roku smo uspeli da skupimo negdje oko 400 i nešto hiljada dinara. Taj novac nam je zbog presude Vrhovnog kasacionog suda vraćen i mi ćemo ga uložiti u medijski sadržaj, o čemu smo već obavestili javnost. Hoću da kažem da imamo tu sad, malo je to, kako se zove, tragikomično ili kako već možemo to da nazovemo, ali zaista postoji ta neka nova dijaspora koja je spremna da, kako bih rekao, malo pomogne ovde, nešto malo ovih, kako bih rekao, i medija i nevladinih organizacija koje nešto dobro i ozbiljno rade. Imamo još, naravno, i portal Daško i Mlađa, koji jeste specifičan portal, odnosno radijski program, koji takođe, zahvaljujući crowdfundingu, postoji već jedno 2 godine, ako se ne varam, što je isto tako jedna dobra vest. Naravno, sve su to veoma male stvari, ali očigledno ćemo u ovom bar prvom periodu morati njima da se zadovoljavamo. Dati neki novi uslovi u kojima sada trenutno živimo. Sada, Dragana, mi smo tu negde isti godine, da tako kažemo. Dakle, u isto vreme smo upisivali novinarstvo i ono što sam ja primetio kod sebe jeste da je to je nešto što ja često pričam ljudima kada me pitaju zašto se ne bavim novinarstvom, zato što kao to kada sam ja upisao se jako mnogo razlikuje od onoga što se dešava sada. Pominjeno je to sad, recimo, za te neke ranije medije. Dakle, imali smo situacije, dakle, da je, ne znam, na 92-ci, da su njima sponzori upozoravali da bi mogli malo da smanje to propitivanje njihove, kao njihovih ulaganja i ostalo. Dakle, imali smo sponzore koji su plaćali, koji su bili sponzori 92-ke, a 92-ka je istraživala šta, ne znam, oni radili. Mislim, do te mere nekada, da to sad deluje kao da je jako davno bilo. Pa htio sam samo tebe da pitam, pa onda možemo da pređemo na pitanja publike. Koliko se sada situacija, dakle, razlikuje sada? Eto, sada si, eto, imaš, ne znam, možda neko kratko iskustvo, ali prilično sadržajno u odnosu na vreme kada si upisala novinarstvo. Mogu više možda da uporedim vreme kada sam počela da se bavim novinarstvom. Pa to je bilo i pre Vučića, kako to sad deluje mnogo da davno, ali pa to mogu da uporedim ta neka dva perioda, pre i posle Vučića. Razlikuje se. Dobro, sad dok smo studirali, i drugačije je to kada si student i kad pratiš, ti možda kao sad nešto kreneš negde da radiš, da volontiraš ili da uđeš kao u posao, ali nisi ono ni skroz u tome. Ako gledam sad od tog perioda kad sam počela da se bavim novinarstvom, i do pre nekoliko godina,
Čak i mogu da napravim dve podele, pre krika i posle krika, na primjer. Ili pre dolaska SNS-a na vlast. Jer je osnovna, jedna od osnovnih razlika bila ta da vi ste mogli da objavite nešto i to nešto ste mogli da plasirate na društvene mreže i ljudi su uglavnom bili na Facebooku i nije ni toliko ljudi koristilo internet koliko koristi danas jer se to sve više i više širi. O Twitteru da ne govorimo, Twitter nije uopšte bio toliko rasprostavljen kao što je sad. I ta priča je, pošto su drugi mediji pod kontrolom, jer naravno i tad su mediji bili pod kontrolom, nisu neke priče mogle da prođu, nisu beogradskim medijima mogle da prođu priče koje govore nešto loše o gradonačelniku Draganu Đilasu. Tekst koji je tad sam radila u CINS-u, koji je CINS radio sa Birnom o Bus Plusu, smo mi širili na Facebooku i to se nenormalno sam širio na Facebooku i bio na sajtu CINS-a i Birna. I tek nakon nekoliko godina kada su sklonili Đilasa, osvano u Kuriru, na primjer. Jer je tada eto odgovaralo i oni su tada koje to iskopali tekst. Tako da i tad je bilo tih... Samo što je tad ta vlast tada koja je bila aktualna na to reagovala tako što ignorisala i što je po njih bilo dobro jer oni to izignorišu, zatvore druge veće medije, ne možete to tamo da provučete, ovo se širi na društvenim mrežama i to je to. Ovi ljudi sada koji su na vlasti, oni automatski moraju da idu i da reaguju na stvari koje vi objavite, jer sve oni to moraju da uzmu pa da, ne znam, spinuju, pa da se nekako opravdaju, pa da ne znam šta sve rade, da ljudi u to ne bi poverovali, pa da koriste raznorazne sve te mehanizme i metode, sve koriste resurse, od toga da koriste BIA da bi zastrašili novinare. I više ljudi na internetu, više ljudi prati društvene mreže i to se mnogo više i brže raširi. I onda sad kad se spoje sve te stvari, onda kad toliko neka priča pukne u nekim medijima, onda drugi ovi mediji koji su pod kontrolom ne uzmu i ne prenesu šta ste vi objavili i otkrili, nego uzmu i prenesu reakciju tog političara. Naprimjer, prenesu kako je reagovao Zlatibor Lončar ili šta je on rekao, a u stvari vi tu ne vidite šta su ti novinari u stvari otkrili. Ali svako ta informacija dođe do ljudi, onda se oni zapitaju, ok, o čemu su ovi pisali ako ovaj sad tako šizi, ne, nije im jasno šta se dešava. Tako da je tu negde osnovna ta razlika koje metode su oni koristili. Znači, nije bilo toga da vas prate operativci BIA i da ih viđete po ćoškovima, po ulici blizu posla, u kafićima, preko puta vas da fotografišu. Tih situacija nije bilo i jednostavno su oni gledali da to ignorišu, da to što manje da se priča o tom i onda tako prođe manje zapaženo. A onda vidimo sad kako se promeni vlast i onda se tako tu vade iz arhive neki tekstovi kao se otkrivaju sad odjednom opet već se pisalo o njima. Da, koje služe isto onoj toj političkoj borbi, to je estetiranju kako već i... S tim što, kako bih rekao, ne bih ja tako baš povukao jasnu paralelu. Prethodna vlast, mi smo redovno reagovali, ja sam nedavno baš skupio neka saopštenja naših udruženja u tom nekom periodu od 2004. do 2012. godine, gdje smo mi oštro reagovali, osuđivali i tako dalje, mnoge anomalije na medijskoj sceni, ali verujte mi da u odnosu na to što se danas dešava, bez obzira na to što je u tom trenutku kad smo to izdavali, nama delovalo strašno, da to deluje pomalo čak i smešno. Kojim smo se mi samo temama bavili tada, a kojim se temama bavimo danas. Znači, postoje elementi koji su identični, način kako se kontroliše medijska scena, ali je razlika ipak onako prilično velika. Hvala, Nedime. Sada bih eto prešao na pitanja iz publike. Dakle, izvolite. Mislim da mikrofon jedan. Da li imamo mikrofon ovde ili možemo da koristimo neki od... A? Ajde, možemo bliži meni. Bora će držati mikrofon, pa ako neko ima pitanje, Bora će mu dati. Evo Nikolina. Hvala vam na uvidu u situaciju koju bismo više da ne čujemo, o kojoj bismo više volili da nije tako. Ali ja sam htela samo da pitam, pitanje za vas, kad ste rekli da situacija na internetu takva da ste ili roba ili
kupac. Da li je to isto bilo ironično? To je jedna već, kako rekao, izanđala fraza na internetu. Znači, ako vam Facebook nudi profil i sve ostalo besplatno, vi tada niste kupac, jer ne kupujete taj profil i usluge Facebooka, ali postajete roba, jer vas Facebook na neki način prodaje. Razumete? To je već, kako je, opšte mesto. Ali samo sam hteo da kažem da to važi i ovaj, kako se zove, i u medijima. Znači, ako dobijete nešto besplatno, znajte da to neko platio i da neko, ovaj, kako se zove, je sa određenim razlogom to platio. To je jedan od osnova medijske pismenosti. U pa tom mene zanima i ovako malo detaljnije pristup tom opštem mestu, zato što me sa tog stanovišta, on zanima kako se sa tog stanovišta shvata, recimo, pojava kao što je haktivizam, da li, pošto je, zapravo, ako takav pristup ne posmatramo ironično, onda prihvatamo nešto što je prilično deterministički stav. A za takav deterministički stav, u takvom determinističkom stavu nema baš puno mesta za pojave kao što su haktivizam, koji su dragocena stvar. Ne, nije se to odnosilo na to, ali svakako ovaj, pojave raznoraznih sajtova, medija, koji danas su dominantni, svakako ne mogu se nazvati ovaj haktivizmom i tako dalje. To ne odnosi se na to na taj način. Ok, hvala. Dobroveče svima, hvala vam stvarno na odvojenom vremenu i na ovom razgovoru koji ste nam priuštili. Mene zanima kao novinar koji je tek krenuo da se bavi ovim poslom i kao neko ko je dosta mlad. Među nama mladima sada trenutno kruže priče, mi smo svesni situacije koje ste vi svakodnevno izloženi, svesni smo tog nasilja, svesni smo dokle ova vlast otišla i koliko je već spremna daleko da ide. I svi se mi plašimo da dublje malo zakoračimo u tu priču i da stvarno počnemo da se bavimo istraživačkim novinarstvom i pravim nekim vrednostima. Pa mene zanima koja je vaša koja je vaš savet za sve nas mlade, kako biste nas ohrabrili, šta biste nam rekli sada? Idite, radite, istražujte i rizikujte svoju budućnost ili svoj život, ili biste nam rekli, a manite se toga, ne treba vam to u životu? Za koga je pitanje? Za sve. Ja nisam jedna od onih osoba koja se bavi novinarstvom i onda kad neko joj dođe i kaže joj, ja bih želio tim da se bavim i onda oni kažu kao ne, samo to nemoj da radiš, sve drugo kao radi, nemoj to. Mislim, nekad ja sebe pitam kao ok, dobro, ajde malo možda da odmorim nekoliko dana pa da nastavim ili kao šta radim. Ali ne, ja to zaista želim da radim. To nije onom smislu da, ok, ja se sad stvarno razmišljam da li je meni dosta ovo, iako ovo radim na manje od 10 godina ili ne znam koliko godina ono, profesionalno. Ali najvažnije je ta želja da neko zaista to želi. Mislim, taj se neće onda dvoumiti. I sećam se jedne kafe sa Dinkom, kada sam, to je bukvalno bilo tog dana, dan nakon što se sve to izdešavalo i ja mu govorim da ja se divim njima. Jer oni to rade duže nego ja. Ja kad sedim sa starijim kolegama koji imaju još u sve to, imaju i svoju decu i onda kad ti brineš jednostavno za svoju bezbednost, bezbednost svoje dece, ja ne mogu da zamislim kako je to. Ja se naježim samo kad pomislim kako je to da sutra ću imati dete i brinuću više o tom svom detetu nego samo o sebi, znajući da živim u Srbiji, da se bavim istraživačkim novinarstvom. Ali kad ja to doživljam, na primjer, kao svoju misiju i moj razlog zašto ja sedim, živim ovde i radim i ja od toga ne odustajem. I ja mislim da samo može da pomogne ako što više nas neće da odustane i da ćemo da nastavimo svi zajedno, onda ćemo zajedno mi biti jači. Tako da je moj savjet svakako da se ide ka tome. Jer neko ko to zaista želi, njega ne može to sad da poremeti. U mom konkretnom slučaju ovakve neke stvari izazivaju još veći bes i ok, nećemo, znači obrnut ćemo igricu, neće da bude tako da ću ja sad da sedim i kao ne, priču sam radila, odustajem, ne, jo, šta ću sad uradim, na primjer.
bukvalno ono, mislim, strašno je, jezivo je šta se dogodilo Milanu Jovanoviću, ali sam bukvalno razmišljala, ja mislim da su nas možda čak i nekoliko puta zvali ti ljudi iz Žigi Info. Sad, onda sam razmišljala, ne, ja ću da sednem i sad ću da uzem i da odem kod njih jedan dan. Da odem i da uzem da pošaljem neke silne zahteve za pristup informacijama, da imam značaja. Čak nekad i to uradim, pošaljem nekom, nebitno da li će tom temu da se bavim, jer ne mogu pokrijem sve teme. Ali hoću da tamo neko misli da ja to tamo čačkam i da sedem i da se zamisli, oh, jebote, nas je zvala, ono, kao šta ćemo sad? I da jednostavno ne znam kao šta imaju i šta rade. Znači, bukvalno mi to dođe. Sad ću da uzem i da ne znam šta sve da tražim od papira, od dokumenta iz te grocke. Jer sad ispada to stvarno jedna od najveća pljačkaška opština u Srbiji, koja je imala dužu rasvetu novogodišnju nego u Beogradu. Neverovatno. Tako da, zavisi šta je ovde i to ne može da se poremeti. I meni su govorili nemoj, piši o cveću i mama mi govori šta to radiš, ali ne vredi. To je jednostavno jače od mene i to je najbitnije, jer ti ljudi će to da nastave da radi. Bez obzira da li neko savjetovo nemoj ili kreni, pokušaj. Meni je žao što sve manje ljudi ima, ili su oni, ste vi uplašeni? Nemojte biti uplašeni. Meni je žao, ja sad razmišljam, desit će se da će neko da mi piše na Twitteru, e, Dragane, ja završavam faks, ja bi tako da ono da dođem kod vas, da učim od vas, da ne znam, volontiram, da radim neko kraće vreme, ako može da se za... Želim da istražujem, želim da učim, jer ja stvarno, ja bih primila tu osobu da dođe i posvetila bih njoj vreme ukoliko je ona spremna i želi, ali nema, ne javlja se ta osoba. I onda čujemo da drugara s faksa koji je sad asistent na nekom novinarskom predmetu u Beogradu na političkim naukama gde sam ja studirala. Kao Dragana, ti ćeš verovati, oni ne slušaju, oni ne znam šta ih sve zanima i sve više njih već na drugoj godini odustaje od novinarstva, nisu došli ni do četvrte godine, ni do nekih novinarskih predmeta, tek su počeli da uče novinarske predmete, odustaju. I ja se toga plašim, što nekako deluju nezainteresovano ili jednostavno, da li valjda zato što vidiš šta se dešava, ali ja bih volila da se to promeni. Nisam u nekom neki period životni mi je nije nešto da bi vam dao neki optimistički savjet, ali ću ipak pokušati. Ovo je Draganina inače odlična ideja vezano za Grocku i to je jedan od oblika solidarnosti više puta upotrebljeno u razvijenim zapadnim zemljama, da se novinari kada se desi nekom kolegi nešto zbog nekog istraživačkog rada, novinari iz drugih gradova okupe i nastave da rade na toj temi. To možda bi bila dobra ideja da i u ovom slučaju Grocke generalno, ne samo Krike i tebe upotrebimo. Ali ono što sam hteo da vam kažem jeste da nezavisno od toga kojim poslom da se bavite ovoj zemlji, da ćete nailaziti na slične probleme u bilo kojoj oblasti, verujte. Samo što je novinarstvo po definiciji, kako bih rekao, vidljiv posao, pa se problemi ovde vide više nego u nekim drugim oblastima. I tu istu dilemu biste imali da ste završili pravo, ekonomiju ili neki drugi fakultet kada živite u jednoj neregularnoj državi, u neregularnom društvu. Prednost medija je u tome što te probleme sa kojima se susrećete možete ipak da podelite sa većim brojem građana i da na neki način sama ta javnost bude neka vrsta zaštite. Tako da jeste da je to zaista jedan težak posao sa velikim, velikim rizicima, ali sa druge strane postoji taj mehanizam zaštite javnosti koji se ponekad pokazuje i dosta efikasnim. Tako da, evo, nadam se da sam bio optimističan. Hvala. Evo ovako, još jedan problem sa kojima se mi svakodnevno susrećemo već pa evo godinama, jeste taj što mi imamo žar, mi imamo želju, mi želimo da otkrijemo, mi želimo da se bavimo tim poslom i nama je preko glave, ali niko nam ne otvara svoja vrata. Mi želimo da, ne znam, istražujemo, da se naš glas čuje, želimo da protestujemo, želimo, mi vidimo. Mi nismo glupi. Ja najviše mrzim kada kažu, a mlade, to ne zanima. Mlade jako zanima, nego niko neće da ih sluša. E sad, onda se pojavljujemo o raznim nekim redakcijama, pa kucamo, pa mi ćemo da volontiramo. Sve ćemo mi da radimo. Aha, ti ćeš da volontiraš, pa ćeš da pričaš kako su jagode 250 dinara. A da ti uradiš nešto na svoju inicijativu, to već ne može.
a zašto ne može? Pa eto, takav je režim, tako ne može o tome da se piše. I onda imate i te nezavisne medije koji jednostavno ne mogu ni da vas prime u svoju redakciju zato što nemaju mesta. Kao, pa možeš ti da volontiraš kod nas, ali mi, mislim, to će volontiranje da traje. Ali ja želim da nek traje, ja hoću da istražem. Ali nemoj to, pa hajde, pa. I onda dođete do te neke granice gde ti želiš da radiš, ti želiš da napreduješ i da istražuješ i da kažeš, alo, stop, više ovome. Ali onda nije kao ni da se samo mi mladi plašimo, nego se i druge medijske kuće plaše da zaposle nekog ko želi da istražuje. I onda je to jedno kolo gde mi mladi, sad već mi mladi novinari koji želimo da se bavimo tim poslom, nemamo nigde da pokucamo, nemamo ni osobu koja će da nas sasluša. Meni se dešavalo da ja napišem tekst, da mi urednica kaže ja ne smam ovo da okačim. Ali nas niko ne čita, ali ja ne smam ovo da okačim, iako nas čita. Iako nas ne čita. Možda neko ipak pročita. Da. I onda se nađemo, počeli smo već da se delimo na one koji žele da se bore, ali nemaju gde da odu, i na one koji bi se borili, ali vide da tebi ne ide, pa kao, zašto bi se ja onda cimao, ako vidiš ti se cimaš, koliko se cimaš, pa ništa nisi postigao. Pa koje bi rešenje bilo? Pa to je ona, mislim, trebate imati u vidu da je to poruka koju oni pokušavaju da pošalju, jeste da slome ovo društvo, da slome bilo kakav otpor, bilo kakvu volju za bilo kakvim aktivizmom i bilo kakvim promenama. Znači, to je, ta politika nasilja ima za cilj upravo to. Da, htela sam da kažem, trebate, da li je to treba, neki vid treba, nasilja? Treba da zapravo to budete toga svesni na osnovu toga da donesete odluke. Mi ima redakcija, nema puno, kucajte na prava vrata, možda će vam se otvoriti, evo, imamo i mi naš vojvođanski istraživački analitički centar Voice, pa što bi u Bosni rekli bujrum. Može samo na mikrofon pitanje, pošto snimam. Sa čim trenutno bavite se vojvođanski nezavisni? Pa šta je sad najinteresantnije, nešto zadnje što se desilo, ajde sad desilo, šta, da li mogu sugrađani na neki način da ukažu vama na neke stvari i uopšte nešto o vama? Veliki broj tekstova je upravo nastao na intervenciju građana koji su ukazali na neke nepravilnosti, pa je kasnije kroz istraživanje pokazano da tu zaista postoji materijala za priču. Evo, juče smo se baš bavili izborima u Kuli, brojnim neregularnostima koji su to pratili i tako dalje. Mislim, kako bih rekao, evo, tu je urednik Vojsa, pa može dati neka detaljnije informacije, ali otiđite na naš sajt voice.org.rs, pa ćete da vidite čime se zaista veliki broj tema iz Vojvodine, i ono što je neki specifikum Vojsa u odnosu na ove druge istraživačke centre kao što su Krik, Birni i CINS, jeste da se mi bavimo tim nekim uslovno rečeno manjim regionalnim i lokalnim temama koji su veoma, veoma važne. Apsolutno ima, mislim, sve najšire moguće teme od kako bi rekao, ljudskih prava, položaja, statusa kućnih ljubimaca, ekoloških tema i poljoprivrednih i tako dalje, pa naravno i do političkih. Ja mislim da si ti dovoljno rekao, da ne zamaram skupe. Mislim, pišemo svašta, tako da, Nedim je rekao, gotovo svakodnevno objavljujemo na Voice-u. Znači, Voice ne radi samo istraživačke tekstove, nego radi analitičke, zato što smatramo da analitičkog novinarstva nedostaje u Srbiji. Tako da, evo, juče smo pratili, recimo, ono što bi istakao u posljednje vreme, gde smo, što bi rekli, klinci izdominirali, jeste ova priča o čuvenom tržnom centru Promenada, koji nema dozvolu, koji će se pridružiti Beogradu na vodi, zato što će otplutati jednog dana, pre toga će srušiti pola limana i tako dalje. Znači, o svemu tome smo pisali, tako da, kako bih rekao, kod nas nema tabua, zato što smo srećom finansijski nezavisni.
gledat ćemo da u budućnosti ovo što je Nedim rekao, ovaj, da tu finansijsku nezavisnost, ukoliko je moguće, još povećamo, pre svega kroz savjet sa građanima. A kad sam se već dokopao mikrofona, ovaj, samo da kažem, Voice je, ne ulazim sad u strukturu ostalih ovaj, istraživačko-analitičkih medija, Voice je freelance platforma. Dakle, ukoliko imaš problem s tim da nađeš gde ćeš pisati, obraci se nama, evo, Nedimu, meni, Branki i tako dalje. Mi smo vrlo otvoreni i apsolutno je po pravom freelance principu. Ti doneseš ideju, a mi kao urednici ti kažemo, ok, ta tvoja ideja je super, piši, imaš naše mentorstvo, imaš naše resurse. Dok mi budemo imali načina da finansijski ispratimo to, to će tako biti. Znači, Voice je tako postavljen i apsolutno je otvoren. Ja to studentima na fakultetu, ovom našem Novom Sadu, ovaj, uvek kažem. Hvala. Hvala, Dinko. Da, pratimo sve te pratimo i Livadicu, ovaj, imamo novinara koji se bavi baš tim temama građanskih inicijativa, dakle i Livadicu i ovo što se sprema Limanu i tako dalje, tako da bili smo ovaj, na svim tim javnim raspravama, odnosno naši novinari objavili smo sve te tekstove. Hvala, Dinko, eto, da li... dok čekamo poslednje pitanje, ovaj, dobro, samo jedno moje. Hvala. Dakle, eto, kao jedan od primera na koji način novinari, to jest mediji, mogu da reaguju, jeste ono što je Krik sada godinu dana već radi. To je, dakle, taj sajt raskrikavanja koji se bavi lažnim vestima, fake news, nova terminologija. Možeš na to reći nešto o tome? Pre oko godinu dana smo, sad već ima godinu dana kad smo pokrenuli naš projekat i sajt raskrikavanja. Ja sam donala ovde nekoliko ovih brošurica i letaka, pa može neko da uzme ako želi. Ovaj, jer smo jednostavno primetili da to je danas potrebnije nego ikad, da je sve više lažnih vesti u medijima, mediji pod kontrolom, i onda imati situacije, pomenula sam na primjer da Siniša Mali kao gradonačelnik nije najavljivao događaje na koje ide, da jednostavno ljudi pozovu samo Tanjug, koji je dalje u tom nekom statusu ovaj, u kom jeste, i Tanjug se pojavi, snimi neki kratak video, objave tekst na sajtu i bukvalno vidite po drugim medijima koji samo prenose to, copy-pastuju. I onda vi vidite jednostavno da su se po tom copy-paste principu neke lažne vesti širile, ali ne samo da su u pitanju lažne vesti, ima i tu neke drugih stvari. Mi smo nekoliko tih kategorija definisali. Jedno je, na primjer, manipulisanje činjenicama. Jedno je čak i greška. Dešava se da novine prave greške nenamerne, ali to nekad kada kopiraju, preuzimaju i neke informacije, jednostavno ne provere u tom trenutku. Dešavaju se isto da totalno neke uvrnute vesti od pseudonauke i nekih čuda kako se izlečiti od nekih stvari. Dakle, nema dana kada, mislim, ne dana, to je svakodnevna pojava, to znaju i kolege iz fake news tragača ovde koje se bave ovaj, sličnim stvarima, jer jednostavno svakodnevno tu ima toliko vesti koji svako te vesti da uzmete i da zagrebete po njoj, vi je možete svrstati u neku od tih kategorija. I to je stvarno, stvarno strašno. Tako da u tom smislu želimo da pomognemo ljudima da što bolje mogu da, u stvari sami nekad, u brošurici ima nekoliko koraka, i sami nekad mogu da uzmu neku vest, već ako im deluje čudno da možda nije ovaj, sve tačno u njoj, da je u nekoliko koraka provere. Tako da, ovaj, osim toga što analiziramo vesti objavljene na drugim medijima, se bavimo i istraživanjem uopšte i medija, kao medija, od toga vlasništva, ovaj, finansiranja, tako da, eto, sutra neka tribina, ovaj, ovde u Kacelabu, čini mi se da u 11, ovaj, pa će urednica raskrikavanja Vesna Radović biti na toj tribini govoriti o tome. Tako da, da, eto, otprilike, to je to. I primetili smo da se to ljudima nekim baš dopada, i sad kad smo na sajmu knjiga, kad je bio ovaj Media Market, držali štand, mnogo dece sa učiteljicama, kad su bili školski dani na sajmu, dolazilo i baš im se to dopalo, i onda gledaju kako i deci uopšte da objasne ovaj sa neke stvari. Tako da u tom smislu je dobro, jer ljudi u stvari se iznenade nekad kad vide, jer su to vesti, to nisu samo vesti kako vas sad lažu, na primer, funkcioneri koji izjave nešto
otvorit ćemo toliko fabrika ili uložit ćemo ovo ovde toliko ili do tad ćemo nešto da uradimo, pa ne urade, na primjer. Nego su ove svakodnevne vesti na nivou da je pred utakmicu Crvene zvezde PSŽ-a rečeno da je istraga obustavljena oko nameštanja prošlog meča, što u stvari nije tačno. Znači, što se lako može proveriti kad novinar samo pita tužilaštvo nadležno tamo u Francuskoj, oni kažu ne, istraga da traja. I imate u jednom mediju, se samo pusti, istraga je obustavljena kao sutra, kao ovaj revanš meč. I ovi drugi mediji samo uzimaju i pokupe to. I mislim, ima i tih stvari da to rade po direktivi, jasno se zna, ok, ovaj medij će da služi za ovo i onda će taj medij da jednostavno proguta to, da zažmuri, proguta i da pusti, a ovi drugi će samo pokupe, a njima lakše, što mi smo pokupili njih, baš nas briga u stvari. Sve to nevjerovatno ovaj, posle proširi, tako da eto, pratite, to je rasretkavanje. Upravo to se dešava sa portalima. Imamo poplavu koje kakvih vesti, ono, Balkan Info, Srbin Info, Dnevni žurnal, ma nemam nije, Sputnik čuveni, gde su kvazi naučne vesti, ne samo to, ne mogu u momentu da se setim, onda se ja upljuvavam u grupi Novosađanke gde je 40.000 žena, pa mislim da ima svrhe, da objašnjavam kako se čitaju mediji, da pogledaju koji izvor, završila sam monitoring medija, pa znam. Da gledaju gde je izvor vesti, da znaju, da čitaju, da ne veruju u sve. Recimo, bila objava žena će dobiti doživotnu robiju ovde jer je ubila muža pedofila. Prvo, mi nemamo doživotni zatvor. Vidi se da policija koja vodi nije naša policija. Onda ja idem desni klik, hajde da vidimo koja je fotografija. I to ne jednom, ali to bi mogli svi da radimo. Znači, ne treba nam... Ako hoćemo da smo aktivisti, aktivistkinja sam, znači i tu da smo aktivisti, da i mi raskrinkavamo ako možemo. Mislim da i to doprinos. Hvala. Dakle, primerci brošure se nalaze tamo gde je caca trenutno. Da. Ok, eto, možemo poslednje pitanje. Pa da se... Dobroveče. Ja nisam novinar, ali sam povremeni saradnik Peščanika, kažem. Ove, mene zanima, Nedim je spominjao odnos sa novom dijasporom, taj finansijski, da kažem, ove, i pomoći. Zanima me da li postoji odnos udruženja naših sa nekim evropskim udruženjima. Koliko profesija, koliko oni tamo znaju ljudi i koliko mogu da utiču, recimo, ove, da se izvrši neki pritisak na vlast ovde, da se malo stanje u medijima popravi. Dakle, da li u Evropi može da se preko Evrope zapravo, preko inostranstva, spolja da dođe neka pomoć novinarima i neki pritisak na vlast? Pitanje za Nedima. Za Nedima on je... To je zapravo dobro pitanje i o čemu se zapravo radi. Dakle, mi to radimo. Znači, apsolutno redovno obaveštavamo naše kolege iz raznih međunarodnih i nacionalnih stranih udruženja novinara i medija o dešavanjima ovde sa jednim ciljem. Oni su manje više upoznati. Nedavno, krajem prošle godine, je bila delegacija Evropske federacije novinara koji su se detaljno upoznali sa još situacijom ovde, pa su bili veoma oštri u razgovoru sa predstavnicima vlasti, ali nama je jako važno da ta udruženja i unutar tih zemalja, kako bih rekao, vrše neku vrstu pritiska na svoje vlade da promene politiku prema Srbiji. Jer to je jedan od ključnih problema ovde, jeste da mi zapravo od međunarodne zajednice, od Evropske unije, zapravo suštinski nemamo podršku. Kada razgovarate sa gospodinom Johannesom Hanom, on će treći dajte nam više dokaza za ugrožavanje medijskih sloboda i slično, i za toga se krije jedna, po mom mišljenju, plitkoumna politika u kojem se žele da se, jel, reši problem Kosova i da se na sve ostale probleme zažmiri bar na jedno oko, ako ne na dva oka. Tako da jesmo, zaista smo u komunikaciji, nedavno smo imali jedno priliku
prilično opširno, detaljno pismo, dobro ovaj, kako se, ulinkovano, znači, sa gomilom vrlo preciznih podataka i dokaza koji smo uputili ne samo međunarodnim novinarskim, medijskim, nego i nevladinim organizacijama ovaj, širom Evrope, pa i sveta, i bio je odjek jako, jako dobar. I mislim da neki mali efekti se već postižu, ali uvijek ovaj, je teško boriti se sa tom velikom međunarodnom politikom koja očigledno ima neke drugačije ciljeve ovde nego što su, jeli, viši stepen ljudskih prava i medijskih sloboda, bar u ovom trenutku. Ali nadam se da će se to menjati, a činjenica da nekog uspeha ipak imamo jeste ovaj, da Srbija po svim međunarodnim ovaj, rang listama medijskih sloboda dramatično pada. Evo, u poslednjem izveštaju Reportera bez granica, to je najočiglednije. Hvala Nedime. Ja sam, dakle, spremio sam jedan citat kojim bi se ovaj, završio ovaj skup, ali ne znam da taj citat teško će nadmašiti ovo potencijalno zaposlenje koje sada trenutno imamo, kao, mislim da je to najveći doprinos ove tribine. Dakle, želeo bih svima da vam se zahvalim, da se zahvalim Dragani i Nedimu. Najavit ćemo, dakle, imamo sledeće tribine, pratite nas, bit će drugi vidovi tematizovanja nasilja, a za kraj bih vam rekao samo nešto, jednu lepu želju koju imamo, ovaj, koje se nadam da će se ostvariti sad, da li kroz ovu novu medijsku strategiju ili ne, vidjet ćemo. Svi imamo isti cilj, najviši standardi medijskih sloboda i medijske scene koje želimo da postignemo, a koji su usaglašeni sa najboljom međunarodnom praksom i standardima. Ana Brnabić, hvala vam.